I pozdravljam vas na novu epizod na mom kanalu. Danas ću snimat kako se penjemo na mom Chilidu, na planinu, na FG serveru, snimat na ovom serveru puno epizoda. Ovo je samo jedna. Kako se penjem, pustit ću vam svijest i na kraju ćemo iskakat ću sa padobranom. Pozdrav za Čirović, Aleksu i sve vlasnike admina, sve pozdrav, veliki pozdrav za Dvojna Jansson, za njega, za Dvojna Janssona, Robija, oni su admini, za sve admine koji su na serveru, za sve zaduženike, sve igrače, sve helpere i uživajte. Ljudi, platili smo se, to je ovako izgleda, dopalo mi sliku. Idemo na skakanje, padobrano. Inače skačemo odavde i kad sam ja sa torom skakao, kad me jednom kikovalo s nekog servera, mislio da imam hak. Znači moram se jako moram se jako zaletiti. Jesam, odmah sam padobrano otvorio, ne veze.
I to je to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela, ako jeste ostavite like, share, subscribe, to je to, bye!